Lepa, mokra, bude onog soka u njoj. A tebi, dete, si malo gladno. Tebi se stomačica skvrči, pa onda strpkaš tu koru, guraš u usta i pojedeš svu zadaću. Pita mene drugarica, Dragane, gdje ti je zadaća? Ja kažu, bojo drugarice. Mrš kod koza! Koze ste imali? Ha, ja se sanjao kozine zadnje noge i sve one od nje. Nismo imali ni mleka, ni ničeg. Jedino što smo imali od životinja bio Durbok i Buba Švaba. Kaže deda, ajde seoska je slava, nek se deca najdu. Zakleću i Durboka, zakleću i Buba Švabu. Oboj će ih zaklati. Došla deca, skupila se, ovaj oće od Močinga. Ovaj viče, daj meni od Rebara. Šta je bilo, Bože? Pa djec, pa sedi. Sedi dole da slušaš kako je bilo teško. Sedi da čuješ kako sam se ja napatio. Ma vi ste totalno zlepili obojica, znači ne zanimam ništa više, neću uopšte u ovu firmu, znači nemojte više da mi spominjete, ništa me ne zanima, nek izgubim i posao i sve, ali ja neću da propadnem kod vas dvojica da poludim, znači neću, ne zanima me, a sutra moj brat ide kod Obrosavljeva na slavu i reći ću mu, neka kaže o čemu se ovdje radi.